diraj sitan inventar. Za svaku staru kancelariju lično sam zadužena i ne muvaj ništa. Dudice. Molim te, kompromituješ me, čoveč, ovdje svaki čas neko ulazi. Dudice, samo izaberi mesto gdje hoćeš da te vodi. Alo, Stojkoviću? Alo, ko me vika? Gavrilović. Kaži, Gavrilo. Pa gde ste vi do sada, gospodine Stojkoviću? U kola. A gde su pare, Stojkoviću? Pare stizaju, Gavrilo, rekao sam ti, ne se sekiraj. A gde stizaju? Meni ovdje gori pod nogama. Gde ste vi sada, Stojkoviću? Jo, trenutno sam proleteo kroz crveno. Jer me zamjavaš te pare, pa ne vidim saobraćajni znaci. Rekao sam ti, pare stizaju. Mani me, Gavrilo. Stojkoviću. Za malo me utepa jedna budala, bre. Gavrilo, pare stizaju, rekao sam ti i ne me vikaj dok vozim, ugrožavaš me. Aj, čao. Pa nećemo tako, gospodine Stojkoviću. Zavrtiš ga lako i gdje ga bocneš, tu ću da te vodim. Ti ga vrtiš, on se vrti, zažmuriš i on se vrti. Hoćeš li ti da izađeš iz kancelarije ili ću ja? Vrti i ti onda prstom ovako bocneš. Boc. Vidimo gdje smo ga bocnuli. Tihi ocean. Filipinsko otočje. Tu ću te voditi. Na Filipini. Dobar dan. Dobar dan. Kamo je Duda? Izađe. Gdje izađe? Dudo! Dudice!